Pozdrav ekipo, nalazim se u Francuskoj, Pariz, došao sam na Innovation Summit po pozivu kompanije, to jest kompanija Schneider Electric me pozvala. Nisam snimao kako dolazim do ovde, mislim videli ste, avion, uđeš, izađeš i to je to. Elem, ovo je soba, upravo sam se čekirao, možda ću napraviti room tour, možda neću, to nije u mom fazonu, pravim room tourove, ali ćemo obići Pariz zajedno, tako da, vežite se, polećemo. Za vas koji se pitate šta je to Innovation Summit, vidjet ćete, kao što sama reč kaže Innovation i Summit, to jest te dve reči, upravo je to Innovation Summit. E sad, ovdje ja pronađem put, jer hotel je ogroman i sam je nešto, ne mogu što da mu uđem u pattern. Loki, vratno će se najveći ovdje, ostajem dva dana, tako će biti dosta videomaterijala. Biće poduži vlog, standardno, od mene, dakle, ja neću da preskačem neke stvari, nego jednostavno kao da ste vi bili ovde sa mnom, što mi jeste ideja svaki put kad pravim vlog, da se vi provedete sa mnom, tako. Okej, ekipa, šetamo se ulicama Pariza. Za sad su utisci prelepi, široki bulevari, stvarno je divno. A ja kao da nemam te kanal, pa vam sad pričam o tome kako izgledaju ulice. Nisam sam, ovde su sa mnom dve ženske osobe koje me trpe od početka. Samo nešto kasnije, one me trpe. Šta ću, takav sam, takav mi je horoskop. Sa nama je, molim te, predstavi se. Milica Vidosavljević iz Ekapije. I? Marija. Dakle, Milica i Maja su sa nama. Ok, spremite se sada. 3, 2, 1. Sigurno je jedan od najlepših kružnih tokova na svetu, a i svakako ovo je samo po sebi prelepo. Inače, izgleda mnogo veće nego kada gledaš 300 metara dalje. Baš je gužva, bukvalno se osjeća gužva. Svi pričaju, svi se nešto smeju, zezaju. Boli njih uvo za Kosovo. Šalim se. Oj. Suština je da je stvarno, stvarno osjećaš da je metropol, da grad postoji 300 godina. Ima zilion ljudi. Mislim, ovo. Nesvarno. Nesvarno. Šetamo se prodavnica na sve strane. Gdje god se okreneš. Nisam još gledao cene, ne smem. Ali ajde, mogu bi kupim neki sir, tako nešto ono. Što bi se rekao, nešto baš francuski, prepoznatljivo. To uvijek radim kod odem tako. U neku zemlju koja nije balkanska, kupim nešto. Sve prepoznatljivo. Ja sad ulazim ovde. Ne znam da li smije se snija, mora prekinem. Ušli smo u parfumeriju, ja sam bukvalno pre par dana kupio milion Paco Rabanne, da vidimo koja je cena ovde. Slično je kao kod nas. Jeste, 60 evra. Slične su cene kao kod nas. Ne sme da se snima, ali ja hvatam na foru. Znaš kao ne snimam, sad u stvari snimam. Nalazim se u Disneyovoj radnji. Morao sam da uđem. Bukvalno raj za decu. Mada možda ću ja nešto kupim ovde. Vidao sam tamo sto nekih Star Wars figurica i slično. Kad je Disney to kupio i preuzeo tu franšizu, tako izrazim, mnogo je bolje. Vidi ga Miki. 450 evra, ne znam zašto, ali dobro, vidi. Šta radi čovjek? Upravo sam dobio informaciju od Marije, koja inače radi u Schneider Electricu, da ove zjelene zastave zapravo označavaju da će se uskoro održati Pariski maraton, to je Pariški maraton. A Schneider Electric je jedan od generalnih, zapravo generalni sponsor.
Tako da cool. Sviđa mi se u kom pravcu se razvija ta kompanija. Misli kao da sam rekao nešto novo. Ljudi su bukvalno bogovi u tome što rade. Pokušavamo da ustanovimo koja je ovo zgrada i čemu služi. Opa, za malo soklizi nam padnem. Sad ćemo vidjeti šta je ovo. Ne mogu ošte da pretpostavim. Možda neko pozorište ili tako nešto. Mada opet stoji pozorište bilo gore otvoreno. Misterija rešena, u pitanju je muzej. Na kome se očigledno nešto renovira, radi ili šta već. Ali ja sam i dalje pod utiskom, nevjerojatnim koliko je grad živ. Pazite, danas je sreda, radni dan, grad je dupke pun. Turista koliko hoćeš. Stvarno je ludnica. Sad, ako neko od vas zna francuski, neka mi kaže šta znači ovo u komentarima. I ova širina, pazite sada koliko je potrebno vremena se pređe pešački prelaz. Obožavam ovo. Kao nabuđeni Novi Beograd, ali nije. Mnogo je šire, mnogo je veće, bulevari su stvarno ogromni. Gledajte ovo. Milina, se prošetaš da dosta drveće ima, to mi se isto jako sviđa. Pa baš je super, ne znam, oduševljen sam, majke mile. Kakvi su hejteri i Francuzi, zamislite, ne sme da pijem iz fontane i ne sme da se kupam u fontani. Pa šta da radim, gde da pijem vodu i gde da se kupam? Užas, užas, diskriminacija. Opet sam na nekom trgu, ne zamerite mi, ne znam kako se trg zove, ali kapiram da je bitan jer je ogroman i velik. Pritom ovdje imam onaj, kako se to što zove, panoramu, kao London Eye. Nisam ni znao da postoji u Parizu. A ovo je ovde totem, ajde da ga tako nazovemo. Su izgleda ukrali iz Egipta. Bar sam tako čuo, ne znam. Ne osuđujte, ja sam samo glasnik. Ogroman trg, ogroman. Odluka je doneta. Devojke. Idemo. Vožnja. Ja, kako se stiljuje pre kamerom. Strašno. Ovo je ono, znaš, beba koja se rađa pre kamerom. Nezgodne, nezgodne. Pogledajte moje prve klipove. Mislite, to je lako. Samo pustiš i pričaš malo sutra. Nije lako. Ali nije teško kad se uvežbaš. A ovo ovde. Vidjet ćemo. Mi Srbi smo stvarno specifičan narod. Od svih ovih gondola koji smo ušli, morali smo uđi u gondolu na kojoj piše zalepljena nalitnica Delije Sever. Uopšte ne izgleda kao da ovaj... Ti snimaš. Pa da, gledaj. Mnogo dobro. Ajde, slikaj nas. Jedna fotka. Ako zbog ove francuske muzike popijem neki francuski copyright strike, bit ću jako nesređen. Ne znam kako što se nosim s ovim. Morat ću da rizikujem ovdje tu. Ne veze, rizikujem ću. Inače, ludnica je ovdje, pošto je ovdje bukvalno otvoreno. I duva, onako, duva. Ekipa, ovo je otprilike sad najveća tačka. Koliko smo rekli, 76 metra, ali tako? Tako nešto. 76 metra. Znate kako grad izgleda odavde? Bukvalno se sve vidi. Hajde da ne tupim ja mnogo da ja to vama snimim. Još jedan krug.
Da li je prijatno? Nije. Ali... Pa šalim si, jeste? Pričao kako smo imali super taksistu, Alžirca. Da, taksista, to nisam snimio. Taksista je bio genijalac, Alžirac, Francuz. Ovo, mnogo je gotivan. Ima, kako biše, Mitrovića, tako mu se zove prijatelj? Najbolji drug, Srđan. Srđan, ne da. Ne znam sprezivaš. Uglavnom, i tu ima Srba. Tako da, dobri smo, mislim, super smo. Kako je lopo priča? Ali ovo je moj na to. Znaš kako je to velo. Super iskustvo, pogled je fenomenalan. Ovdje ima neki kolača. Ok, idemo pokupimo neke suvenire. Magneti, Eiffelove kule, znate već. Hteli smo malo da odmorimo. Ispred nas je Veštačko jezero. Bazen, ne znam kako drugačije nazovemo ovo. Fontana. Mirisalo je na kišu, međutim nije palo kucne u drvo, mada ne znači neće. Ali ajde, ne prizija na sreću. Uputili smo se ka Luvaru. Ne znamo da li ćemo ući. Da li imamo vremena dovoljno. Ali bar da vidimo kako sve to izgleda, od uvijek mi bilo želja da to pogledam. Pa bar da vidimo onu piramidu sa spoljne strane. Inače, sad smo u nekom parku, isto ne znam kako se zove park. Ne zamirite, francuski ne govorim, nisam ga učio u školi. Tako da čak i kad pogledam u tablu neku, ništa mi nije jasno, ne znam da nešto piše ili naziv nečega. Ali, vi koji znate, pišite u komentarima. Evo nas, vidi kako je lijep. Nećemo da ulazimo, nemamo vremena, skapirali smo. Ali ceo ovaj kompleks, ceo muzej, ljudi, ogromno je. Ogromno je. Ja sam znao da je ovo veliko, a da li je ovo liko veliko, stvarno nisam imao predstavu. Ceo Pariz je ogroman, sve je široko, obožavam to. Pogledajte koliki je red. Pogledaj red. I sve trake idu ovako. Prelepo, oduševljen sam. Čekaj, mogu bi napravim i neki selfie, nešto. I duva vetar, ne znam kako će biti zvuk, treba bi bude okej. Okay. Imamo Rode Micro sa macom, mrtvom macom, detketom. Ne znamo gde smo, to je blizu smo Luvra. I tražimo neki restoran da bi smo mogli napravimo predah i da klopamo nešto. I mislimo da je ovo naš restoran. Ne znamo, ali mislimo. Ekipo, došao mi je drugar, prijatelj, da me pokupi. A nikad nećete pogoditi ko je. I vi bi odmah teli dramu i krv, ali ljudi se na kraju razumeju, pomire, pričaju. Aj pogodite ko je. Ko bi to mogo da bude? 3, 2, 1, sad! Ćao, pozdrav za sve. Ništa, Anđeli, nađin tata, došao je da nas pokupi malo, da nam pokaže Pariz. Ja sam bio u fazonu, kad već dolazim, bilo bi glupo da se ne javim. Naravno. Tako da, to treba da bude YouTube. Da budemo svi zajedno, jedna je scena i zapamtite to. Samo jedna scena. To ti je najglupije, da tako pak biš copyright strike, ali nešto? Kvalima si da neka muzika i ti ubaciš klip i... Ćao, znači. Uzmu ti monetizaciju, što manje više, i nije strašno. Al ti skinu klip. Može se reći da je ovaj studio Kijeva. Počelo je pada kiša, bukvalno smo se vrtili neki 15 minuta u saobraćaju. Na kraju je Zoran odlučio da vozi u krug i da staje tu sredno vreme. Ovdje ima neki proteste. Alžirska zastava, tako? Alžirska, da, kao ovaj. Da li je to ovaj naš drugar? Da. Uglavnom, koliko se razume, ovde je Trocadero, ali tako? Da. I evo ga. Evo ga, simbol grada Pariza. Evo, napravimo par fotki i da bežimo. Kiša već opasno pada. Znači, nestvarno je kako izgleda ovaj Eiffel Tower. Nestvarno je. Pazite što ovde ovaj radi.
počela je pada kiša, nisam snimao, sad se opet vratilo normalno vreme, bukvalno 3-godišnja doba za sat vremena. Bili smo u kafiću sa Zokijevim, ovaj, sa Anđelin i nađenim tatom Zokijevim, sedeli, pričali, zezali se, spredali se, idemo u hotel, posle na klopu i uveče u kabare. Tako da vidjet ću da ću to snijem, ne znam, možda ću ostati malo kameru da iskuliram. I tako. Inače, evo nas opet u hotelu. Idemo u sobu da odmaram. Evo me u hotelskoj sobi. Schneider Electric je bio ovde. Ostavili su mi neki poklončić. Pretposlednji poklon kaže: Welcome to Paris, thank you for joining us at Innovation Summit Paris. Okej, okej. E, mislim, evo, pročitajte sve. Zašto ja da čitam kad može kamera snimi i vi da zamrznete, ja pročitajte. Ajde imamo šta su nam to dali, šta ovo možda bude? Okej, okay, ajde, da otvorimo, stani. Aaaa, kućeš bolje. Pa kao da me znaju. Sjajno, čokolada. Dobro. Ovo ne mogu da podelim sa vama, mislim nije da ne želim, nego kako, ne znam. Ne može. Ali ću pravno kažem na što liči. Kafa. Čokolada sa kafom. Svakim čast. Lep gest. Okej, okay. Možda ću posle snijem, možda neću, ne znam. A svakako ovdje nije kraj vloga, nastavljamo dalje. Ok, ekipo, ovo je drugi dan, Innovation Summit, ali to ću da uradim u posebnom vlogu jer moram neke stvari da prevedem, to jest da ubacim titule, se pričalo na engleskom da biste svi razumjeli. I sad prelazimo na treći dan, a ovo što vidite je bilo otvaranje Innovation Summita na Schneider Electricu. Dobro jutro, ekipo, treba da odradim check-in. Danas je petak, 6. april, 8:20. Idem na doručak prvo, pa ću da uradim, ne check-in, pardon, vidi se da sam se tek probudio, check-out. I onda idemo po gradu, šetamo, trebali smo da imamo sajem, ali se ispostavilo da su danas predavanja na francuskom, da manje više sam što smo videli i opet ide na francuskom. A ja sam sve to snimio i prepričat ću vam i slično kroz tekstove, šta god to bilo, tako da ću praktično prvi dan i drugi dan da spojim u jedan dan. Doručkovali smo, čekam da Milica i Maja siđu, otišli su po kofer i ja sam svoj kofer poneo. I uglavnom ne topi mnogo, ostavit ćemo kofer u hotelu, odradit ćemo check-out, idemo po gradu da se šetamo, možda malo shopping, možda dodemo do Nordama. Nismo imali prilike prvi dan, eto sad prilike. Samo sada će vreme da nas posluži kako treba, trebalo bi da danas nema kiše uopšte, ali vidjet ćemo. Eto, toliko od mene za sad. Kao što ste sami mogli zaključiti, u metrovu smo. Gde idemo? Mi smo u žutoj liniji metroa, nemamo direktno do Nordama. Žuta i zelena linija se metroa negde spaljaju i tu mora da siđemo. Kako se zove stanica ona? Concord stanica. Tako da, ili Concord. Tako da ćemo tu da presednemo. Ako se bude kako treba. Mislim, ja sam devojkama rekao, kupite 12 karata. Ne, ne, mi hoćemo 10. Eto, vidiš. Ni Boga pitati. I ako skapiraš ovu mapu, imaš IQ 122. To je skoro kao 200. Nalazimo se u nekom raspalom bulevaru.
Jao, Marija je odlučila da bude kamerman. Koja sloboda, vidite, imam i ruke. Ljudi, imam ruke. I can do this. But can you do this? Pa moraš da reakšnjus, Marija. Da, ti si da reakšnjus. Da. 15 minuta. Pa da. Bože, blagoslovi GPS. Imamo direkciju. Događa se, ljudi. Događa sad se. Levo. Sad levo. Kako to znamo? Pa imamo GPS. Kako smo pametni. Tako je. Ne, ja ne znam. Dobro što. Pa stavio sam za pešake, tako da bi trebalo da... Pio. Pravo. Pravo. Pa ovako viš, da mu daje... Da mu daje... Malo mu ga daje po skretanju. Što sam mu dao FX. Prokleti GPS. Dove nas je do ove visoke zgrade, tačno smo znali da tu ne može bude crkva. Nebitno je. Refresh, restart, idemo iz početka. Sad moramo na drugu stranu. Nalazimo se u Rue Saint-Placide ulici. Nadam se sam ovo dobro izgovorio. Koja bi trebala da nas vodi do Nordama. Devojke su pronašle garderobu. Što je sasvim normalno. Kad si devojka i ako si u Parizu. Tako? Ali ja sam... Rekao sam... Rekao sam i prošlo mi. Morali smo svratiti ovde, jednostavno ovo nas posreća na pravi francuski kafić, što u principu jeste, jer je u Parizu i u Francuskoj, i kafić je i sve to. E, polako ulaze u moj humor, to mi sviđa. U početku sam je gledao ovako bledo, bukvalno ovako, znaš, ja pričam ono ovako dignu obruvi. Šta pričava budala? A sad su počeli da kapiraju. E, ljudi, ovo je jako cool, možeš da iznajmiš ili da uzmeš bajs. I bajs, uvodiš tu karticu i bajs je električan. To jest, hibrid, malo montaž, malo elektrik ima, koliko sam razumeo. Ili možda grešim. Ne, jeste, ima. Ima ovde nekog znaka. Kako se ispostavilo? Postoji bar jedno 20 crkava, koje se zovu Chapelle, Nordame, pa nešto. I mi smo otišli u totalno pogrešnom pravcu. Nemamo dovoljno vremena i odlučili smo da odemo u Luksemburški park. Valjda, ne postoji više Luksemburški parkova u Parizu. Nadamo se. GPS nas je skroz zeznuo, a sad koristimo i analognu metodu, to je kartu, bukvalno kartu, papirnu i GPS. Mico, molim te. Pokaži. Ne vredi. Okej, to je to. Uboli smo konačno. Luksemburški park. Dobro, ovoga puta ću definitivno ostati uskraćen za katedralu. Ali s obzirom da planiram da obiđem ceo Louvre, što mi je ideja generalno kad budem sledeći put dolazio u Pariz, odvojit ću jedno 5 dana. Od BTF para, naravno, od čega drugo. Je najlakše ukrasti para dece. Razumete? Ukradem, kriminalno, ukradem. Pička sam što ne pijem pivo, nego pijem čokoladno mleko. I sa tim parama i čokoladnim mlekom ću doći da obiđem Louvre 5 dana. Hvala. Hvala vam što ste mi to omogućili. Zašto se zove ovo Luksemburški park ako smo u Parizu i Francuskoj nismo u Luksemburgu? Zašto Nada Macura glumi letačku princezu u Nemanjićima? Toliko nerešenih pitanja imamo, ljudi. Moramo da rešimo to. Ogromna fontana, ili jezero, bolje reći. Veštačko, naravno. Prelep park. Sad ćemo nađemo neko mesto, sednemo. Mnogo je lepo. Bukvalno, bi mogo sad zaspim ovde. Ja volim kad ako čujem žamor ljudi, žagorom, sve. Baš mi smiruje. Ja volim vodu. Da, i plus voda.
Kakav timelapse, a? Francuski subscriberi. Krenuli smo ka centru, mada kako Zoki kaže, u Parizu je sve centar. Na neki način. Ali ajde, kažemo, centar Pariza. Silazimo na stanici Saint-Lazare. Linija 12, zelena linija. Ok, ekipo, sad idemo u shopping u taj neki veliki tržni centar. I sad devojkama opet treba GPS. Da malo pre su bilo analogno najbolje, ne trebaju nam karte, te digitalne, nego samo analogno. Ma do pravu su, realno. Ovo što ste sad videli je opera, a odmah pored ovde, tamo između ove dve ulice je taj veliki tržni centar. Ja bih mogao kupiti neku jaknu, za prelazni period, jer imam problem sa tim, nemam ni jednu. Opera, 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 opera. Šta radiš? Dobre, mnogo je dobro. Koliko smo skapirali, ceo ovaj tržni centar se sastoji iz dve zgrade koje su međusobno povezane sa mostom. Pa ućemo u prvu zgradu prvo, mislim, neko ima smisla. Sad se nalazi na tom mostu, jako je lepo vreme, bukvalno jedan tržni centar, drugi tržni centar. E sad, cene su paprene. Mislim, jeste kvalitetno, ali brate, papreno je. Mislim da su precenjene kao Apple. Šalim se. Uglavnom, ulazimo i drugi tržni centar, mada mislim da je ovaj ovde muški, bukvalno ovo ženski. Sad ću da skapiram to odmah čim uđem ovde. Jeste, kao što sam pretpostavio, ono je ženski centar, ovo je muški. Ništa, okej, ajde, istražimo ovo detalje, možda sam vam letio neku jaknu. Nije toliko bitna cena, bitno je da mi se svidi, ali još nisam naletio nešto što mi se baš sviđa. Mislim, okej, sad nije ni bitno da cena bude neka kretenska, ali do 100-150 evra bih odvojio. Toko imam. Nisam pronašao jaknu, jednostavno, ili mi se nije svidjelo, ili je bilo preskupo, ili u mom slučaju ta jedna koja mi se svidjela je bila premala, nisu imali veći broj. I to je zapravo bio XXL, ali mislim da je to neki francuski XXL. Pošto ja u principu upadam u XL, malo mi stomak štrči, pošto sam ja bukvalno odavde do ovde XL, a odavde do ovde XL, to jest XXL. Uglavnom, da ne smaram, nisam kupio ništa, idem sad u ženski deo da iznenadim suprugu i to je bilo to. Bukvalno smo i ja i Marina došli do... Marina. Moja Marina. Mirjana. Došli smo do istog zaključka. Preskupo je, brate. Preskupo. I sve brendovi, onako, Prada, Kenzo i sve ti ja znam. Mamija, dođo! Ludnica. Ludnica. Nikad više. Milo moje. Ekipa, sretili smo na klopu i posle toga... Idemo posle toga. Pravac hotel, ništa nisam našao za sebe, ali sam našao za Vuleta, ovaj Avengers Ceger. A kupio sam u Munju McQueena, automobilčić, baš složen je to, on to baš voli. Tako da, svi su zadovoljni. Završili smo sa ručkom, pravac hotel. Mislim da ću, kada budem došao u hotel, da zaspim. Umorili smo se ovih par dana, dosta smo pešačili, baš je bilo ludo. Sad tražimo konekciju, to je vjerojatno dva presedanja metrom i bit ćemo relativno blizu u hotelu, onda na avion i vidjet ću, ne znam da ću snimati, ali ok, eto, lepo iskustvo. Najbolje potrošenih 2 evra u Parizu.
Možda i najbolje potrošeno i 2 evra ikada. Kakav kraljica. Baš lepo peva. I sve sinhronizuju na francuski. Što je sama po sebi merd. Stigli smo do hotela, pocrkvali smo. Bukvalno me svaki mišić boli koliko smo šetali, ali dobro, to je bar zdravo i gotivno. Pariz je prelep. Sigurno ću doći opet. Obećao sam sebi, moram da odem u Louvre. Pa jedno 5 dana moram da dođem ovde, kad budem mogao nekada, ne žurim nigde. I da odvojim 3 dana samo za taj muzej, jer sam čuo divne priče od muzeju. I glavno da ne tupio mnogo. Ovdje ćemo završiti vlog, nema potrebe da snijem aerodrom i slično, znate kako se funkcioniše. Čuvajte se, ostanite mi ostri nas sa Življivom klipu i vidimo se uskoro na neko novo. Ćas! Konzola ili PC? Nije bitno. Igre je obezbedio Games.